Kako gradske vlasti poručuju za dve godine mandata aktuelne vlasti koja je na izborima 2018. dobila podršku 45% Beograđana, započeti su i završeni mnogi infrastrukturni projekti, otvoreni su novi hoteli, smanjena je nezaposlenost, uvećana prosečna plata. Što je u planu i nešto Crni ljudi prestolnice mogu reći da, a šta će možda bude prioritet o tome sa zamenikom gradonačelnika Gorana Vesića. Da, dobro jutro, gospodine Vesiću. Da, ima stvari na koje zaista može da se bude ponosan. Prvo čestitamo na prve dve godine, pa onda da vidimo i da sumiramo te dve godine, ali tako? Da krenemo od infrastrukture ili možda od nekog opšteg utiska. Ja volim da pročitam onu vašu kolumnu petkom, pa tu nekako se svašta može vidjeti. Ali ajde da kažemo, šta je opšti utisak posle dve godine? Gde smo na pola zamišljenih planova, infrastrukturnih i drugih, ili smo prešli polovinu? Pa, ako mene pitate šta je najvažnije... Pitam zbog polovine mandata. To je što Beograd postaje jedna celina i što smo uspeli da i prigradske delove Beograda razvijemo jednako kao i centar grada i što smo uspeli da povežemo saobraćajno prigradske delove Beograda. Znate, danas ima, Beograd je za ove dve godine dobio još jedan autoput. Aleksandar Vučić je, kao što znate, završio autoput Miloš Veliki. Tim autoputom, znači do Obrenovca, povezani smo sa zapadnom Srbijom. Danas se, zahvaljujući tom autoputu, iz Obrenovca do centra Beograda dolazi za 25 minuta. Ranije to trajalo, boga mi, 45 i 50 minuta. Upravo radimo put koji povezuje Jurija Gagarina, to je 17 km dugačak, sa Obrenovcem, sa autoputem, što će omogućiti da građani Novog Beograda i Zemuna lakše izađu na taj autoput. Pored toga, ono čime sam ja posebno srećan, to je što smo BG vozom povezali Sopot, Mladenovac, Barajevo i Lazarevac. Vi danas stižete od Vukovog spomenika vozom, znači pozorne stanice Vukov spomenik, do Cizdržavljeničke stanice Lazarevac za 63 minuta, što je ranije zaista bila mislena imenica. Ne možete tako stoći ni autobusom, ni automobilom. I to je sad u stvari najkomfortniji vid prevoza između tih opština. Znači, radi se ubrzano autoput, odnosno obilaznica oko grada Beograda u punom profilu. Nedavno je probijen tunel Sraževica i to pokazuje kako se naš grad razvije, kako rešava infrastrukturne probleme. Ali ono što je najvažnije, to je da se u Beogradu ljudi žive bolje. Danas je u Beogradu prosečna plata 634 evra. Vi znate da je predsednik Vučić najavio da će u Srbiji do 2025. godine prosečna plata biti 900 evra. To znači da će u Beogradu biti sigurno preko 1000, može čak i 1050 evra. A pored toga, danas u Beogradu nezaposleno 8,1% građana. Duplo je manje nego u prethodnom periodu. Pre 8 godina je bilo 16,2. Inače, pre 8 godina je prosečna plata bila 473 evra. Danas u Beogradu imamo u odnosu na prethodnih pre 8 godina 170.000 novih radnih mesta, od čega 35.000 otvoreno u poslednje dve godine. Imamo rekonstruisane trgove, fasade. Tako je, urađeno je 187 fasada, od čega recimo ukupno je 500 urađeno od 2012. odnosno, izvinjam se, 14. godine. Recimo novih 70 fasada u Zemunu, tako je. Beograd na vodi. Beograd na vodi, već kad smo kod Beograda na vodi, znači u ovom trenutku se gradi 750.000 kvadrata ovog projekta, sagrađeno već 150.000, od 1.800.000 kvadrata koliko je planirano. I sećate se onih napada koji su bili na Beograd na vodi, kako se ništa neće izgraditi, kako će biti samo kafana, kako, eto, nikada niko ne, ostale 30 godina se izgrade. Vidite kako taj projekat napreduje. Tu se zapošljavaju ljudi, dakle, postoje firme, ugostiteljski objekti, veliki broj ljudi se zaposlio na tom malom prostoru. Vidite koliko ljudi radi. Pa pogledajte, vidjet ćete tu našu najveću kulu, kulu Beograd, koja je sada na 10. spratu, bit će najviša zgrada na Balkanu. Uklonili smo prugu iz centra grada, znači sada projektujemo linijski park po ugledu na Park Highline u Njujorku. Uspešno se gradi nova autobuska stanica u bloku 42, što je bio decenijski san Beograđana. Do kraja godine će biti izmeštena stara autobuska stanica. Znate sami da je železnička stanica izmeštena Prokop. Trenutno uređujemo Savski trg, uređena fasada i krov na staroj železničkoj stanici. Ona će biti rekonstruisana i tu će... Ali još je važnije to što će ta saobraćajnica da ubrza gradski saobraćaj, odnosno cirkulacija automobila kroz centar. Naravno, dobijemo tu i novu pešačku zonu. Znači, tu će biti objekat namenjen kulturi. Potpuno su rekonstruisane ulice Karađorđeva, 27. marta, Džordža Vašingtona, Rooseveltova, Trg Slavije, Trg Republike. Završena rekonstrukcija Brankovog mosta. Trenutno rekonstruišemo Bulevar Patrijarha Pavla, Save Maškovića, Crnotarsku ulicu. To je
na toj našoj unutrašnjoj obilaznici oko grada koja treba da poveže novi most na Adi i Kuji koji počnemo da radimo sledeće godine sa mostom na Adi, gde ćemo preko Mokrog Luga, preko Medakovića, Save Maškovića, Crnotravske, Borske, zatim Pere Velimirovića, Bulevara Patrijarha Pavla, imati znači četiri trake u sred grada, znači to je naša ta unutrašnja obilaznica koja treba da bude gotova za dve godine. To je u vezi sa tunelom Stražavica koji ste pomenuli. Tako je, uradili smo 19 km. Da, to je Stražavica na autoputu. Stražavica na obilaznici ovoj velikoj oko Beograda. Ovo je unutrašnja obilaznica. Uradili smo 19 km biciklističkih staza. Otvorili, bit će raspisan narednih meseci tender za javne bicikle. Otvorili međunarodni pristan u Zemunu. Počeli uređenje Resničkog jezera. U pešačku zonu smo pretvorili deo Strahinjića bana od Francuske do Skadarske. Sad znate da je rekonstruisan Topličev venac sa onim divnim parkom Vojvode Vuka. Kad krenemo, dođete na Kalemegdan. Restauriran je pobednik na Kalemegdanu. Spomenik Knezu Mihajlu, spomenik zahvalnosti Francuskoj. Zindan kapija, kapija Karla VI. Trenutno rekonstruišemo Žalićevo. Ne možemo da nabrojimo sve. Sada se protokoli za zgradnje metroa na kraju kraja. Tako je, metro počnemo da radimo do kraja sledećeg godine. Mi ćemo u septembru osvojiti plan generalne regulacije šinskih sistema koji će nam omogućiti da možemo do kraja sledećeg godine da izdamo dozvolu za početak izgradnje metroa, a istovremeno taj plan generalne regulacije šinskih sistema podrazumeva i dalji razvoj BG voza, povezivanje Surčina i Obrenovca sa BG vozom, zatim bolje povezivanje i Mladenovca i Sopota i Barajeva i Lazarevca koje smo već povezali i naravno povezivanje nacionalnog stadiona i aerodroma Beograd i podrazumeva širenje tramvaja. Pa mnogoljudni gradovi, izvinjavam se što prekidam, treba da budu brzi, treba da budu lepi, da budu uređeni. Beograd je promenio svoje lice. Mi često govorimo, recimo, naši turisti vole Barcelonu, Italija nam je blizu, volimo Milano. I govorimo o tim zelenim površinama i o svemu tome. Dakle, Beograd se menja u tom pravcu. I ono što je... Ako se ne menja Beograd... Ali treba imati strpljenje za sve. Naravno. Jer ovo su veliki projekti koji se rade u istom trenutku. Tako je, to su veliki projekti jer Beograd je zaslužio da izgleda bolje. Zaslužio da izgleda lepše. Hvala Bogu, sada, zahvaljujući politici koju vodi Aleksandar Vučić, u našoj zemlji ima para. Kao što država ima para i Beograd. Naš budžet je 1.200.000.000 evra bio na početku ove godine. Nemojte zaboraviti, smo 2012. godine, bio nam je ostavljen dug od 1.200.000.000 evra. Prema tome, to su stvari koje se rade. Ali ono što želim da kažem, recimo, radimo zavičajni muzej Žarkova. Žarkovo je starije naselje od Čukarice. Iako se neće se možda neki Čukaričani naljutiti, ali to je tako. Rekao sam da u Spirčinoj kući sređujemo, radimo zavičajni muzej Zemuna. Sada trenutno rekonstruišemo Savski trg, bit će gotovo do početka novembra. Muzej grada Beograda. Sa spomenikom Muzej grada Beograda bit će raspisan tender do kraja godine. Završene su sve pripreme za tender. To je ona zgrada u Resavskoj, na uglu Resavske i Nemanjine. To će biti najveći muzej u gradu, sa preko 12.000 kvadrata. 12.000 metara kvadratnih vam je veličina Savskog trga. Novih 250 sabala. Ovakav grad bez svog muzeja je teško zamisliti. Počeli smo izgradnju fabrike za preradu otpadnih voda u Velikom selu. Znate, mi kao grad imamo 100 direktnih izliva kanalizacije u Savu i Dunav. Mi, verovali ne, izbacimo svake godine 30.000 na zapremenu, 30.000 olimpijskih bazena fekalije u Savu i Dunav. Ne postoji grad u Evropi koji toliko zagađuje. Sada radimo tu fabriku za preradu otpadnih voda u Velikom selu, koju će počeli smo da radimo, koja će pokriti 1.500.000 ljudi. 80 takvih izliva ćemo ugasiti. Ostaće ih samo 20 i to rešamo ovim manjim fabrikama. Završit ćemo projektovanje fabrike za preradu otpadnih voda u Batajnici, počinjemo projektovanje fabrike za preradu otpadnih voda u Ostružnici, zatim ćemo raditi u Obrenovcu. Recimo, regionalni vodovod Makiš u Mladenovcu, koji je od naših najvažnijih projekata, koji treba gradsku vodu da dovede do Grocke i Mladenovca, jer južni deo Grocke nema vodu. Vi danas imate u Ritopeku ljude koji se snabdevaju cisternama. Oni će dobiti vodu do sledećeg godine, bio sam tamo sada pre nekoliko nedelja, ali hoću da kažem, sada trenutno smo raspisali tender i to je veoma važno za projektovanje i izvođenje odvojaka za Grocku i Vrčin. Raspisujemo sada tender za odvojke za Umčare i Pudarce. Oni će svi u naredne dve godine dobiti vodu, kao što ćemo onda završiti do rezervoara Rajakovac u Mladenovcu, gde ćemo spojiti Mladenovac. Ali Beograd ima posebne rezervoare prirode, kad pogledamo koji su dosta zagađeni, bili. Na primjer, jezero Pariguz, tako u Rakovici. Pa to je upravo to Resničko jezero. Oni ovdje da ga zovu Resničko, kad im kažete Pariguz, oni se naljute. Ali to je toponim već. Ali da vam kažem, to jezero upravo uređemo. Postavljamo ponton, uređemo šetališta, pravimo od tog jezera novu Adu Ciganliju. Radimo Jelezovački kolektor, završavamo. Kada budemo završili Jelezovački kolektor... Čekaj, ta voda može da se pročisti u određenu? Može, kako ne može. Kako ne može, i sa autoputa ćete bliže doći do tamo. Znači, to će biti, verujte mi, za
taj deo grada, nešto kao što je Ada Ciganlija. Jesu to skupi projekti, je li to se uklapa u budžetsko investiranje ili moramo neke partnere da privučemo? Naša sreća je što predsednik Vučić i vlada Srbije zaista su spremni da podrže uvek svaki projekat koji se radi u Beogradu, ne samo u Beogradu, već vidite u Srbiji, vidite kako se razvija Srbija. Ne mislite valjda da je moguće da metro izgradimo sami. Beograd nema dovoljno para, bez pomoći vlade i predsednika to ne bi bilo moguće. Mnogo je projekata, ali evo, vi ste bili učesnik ovih izbora. Vidimo sada neke stvari u kojima moramo da spitamo, koji nisu direktno vezani za projekte grada Beograda, jer ćemo o tome pričati još. Primjer, oglasila se Fajon Tanja, koja kaže... Lice. Jeste čuli za njegu? Dugo je čutala. Čuo sam za tu inače glupu izjavu. Da je u Srbiji na izborima, kaže, smrtna izlaznost od 50%. A koliko je ona dobila na izborima kojom je izabrala? Mislim, 28, ali tako, malo više. Ne, to je bila izlaznost, 28. 28% je bila izlaznost na izborima na kojima je ona izabrana za poslanicu Evropskog parlamenta. To su vam dupli standardi. To je nešto što imate ljude koji su očigledno plaćeni ili već iz nekih drugih razloga rade protiv ove zemlje. Inače, u njenoj zemlji, gde ona nas uči sada ovde demokratiji, Srbi nemaju nikakva prava. Znate, Srbi ima više od nekih drugih nacionalnih manjina koji imaju garantovane mesta u parlamentu Slovenije. Srbi nemaju nikakva prava. Da ne pričamo o tome da su izbrisali 1991. godine, ljude koji su živjeli u Sloveniji, oduzeli im pravo na državljanstvo i lične karte, oni se tamo zovu izbrisani, izgubili su sve presude na međunarodnim sudovima i nikada ih nisu vratili. Znate, zamislite da je to Srbija uradila bilo kom nesrpskom narodu na teritoriji Republike Srbije. Pa dobili bismo sankcije Jedinih nacija. To što je njena zemlja uradila i to što oni su. Ali to vam je tako kad dođete iz male zemlje pa mislite da ste važni i da možete da uređujete nekog drugog. Ali ja izvinjam, ako mi samo dopustite, volio bih da kažem jednu stvar koja mi je važna još za Beograd. Vratit ću se na to. Počeli smo da gradimo... Zaradovića, to sam gledao na jednoj televiziji, da ću ne pominjem, i sad su tamo poništeni izbori u Šapcu. Šta to znači? Pa na tom duelu ste mogli da vidite koliko gospodin Zelenović nema nikakvih argumenta. On je rekao, mi ne možemo da živimo bez toga. Mogli ste da vidite... Bez čega, bez vlasti. Mi bez toga ne možemo da živimo. On verovatno ne može da živi bez vlasti. On i Dušan Petrović bez vlasti ne mogu da živi. Ali u Šapcu Srpska napredna stranka nije dobila jedan glas više od Zelenovića, ili pet glasa, ili sto glasa. Mi smo dobili ljudi, verovali ili ne, skoro 11.300 glasova više. 11.300, 276, ali tako nešto, nešto da je zajedno, nisam sigurno, ali znači skoro 11.300 glasova više. I onda se seti, i to vam je, i to što radi Zelenović, to vam je Dragan Đilas. Oni su pričali svo vreme, sve vreme su pričali, da su u Šapcu najdemokratski izbor, ali tako, da tamo mogu da se održe izbor, da tamo aze demokratije, da su tamo mediji otvoreni, ali tako za njih. Očekivali su pobedu, je ukratko rečeno. Oni su o tome pričali. Onda su potučeni do nogu na tim izborima na kojima su učestvili, kao što su potukli do nogu i na Vračaru i na Starom gradu, gde su takođe učestvovali. I u Paraćinu, gde su takođe učestvovali. Pre tome, potučeni su do nogu, izgubili sa 11.300 glasova i onda se Dragan Đilas setio da poništava izbore. Znate ko je poslednji put poništavao lokalne izbore u Srbiji? Mirjana Marković, 96. Očigledno taj duh Jula i Mire Marković živi u Đilasu. Jer za njega je demokratija samo tamo gde može da pobedi i samo tamo gde on pobeđuje. Ako se slučajno deset izgubi, onda treba izbore poništavati. A zamislite još veći paradoks. Pošto svako koji učestvuje na izborima zna da isti birački odbor sprovodi sve izbore. U ovom slučaju izbore za narodne poslanike. Ali potpisali su zapisnik. To kaže, znači isti birački odbor na istom biračkom mestu sprovodio izbore. Preko 150 grešaka u potpisivanju zapisnika. Izbore za narodne poslanike i za lokalne izbore. I da li može zamisliti da su onda izbori na istom biračkom mestu za narodne poslanike u redu, pošto to ih ne interesuje, a izbori za lokalnu skupštinu nisu u redu. I svi su potpisali zapisnike. Naravno da će tome odlučiti upravni sud. Ne znam kako će odlučiti upravni sud, pošto ne zaboravite da većinu tih sudija bira upravo taj Dušan Petrović, alfa i omega ove priče u Šapcu. I znate kako su te sudije birane, ali apsolutno sigurno mi ćemo kao stranka poštovati svaku odluku suda i desili se znak gde budu ponovljeni izbori, potući ćemo ih ponovo do nogu, ali nema nijednog razloga da se izbori ponove. Na 234 mesta će biti ponovljeni izbori, to je 203.012 glasača ukupno, dakle, pored Šapca, gde imamo oko 190 mesta, je li tako? Tako, ali to su izbori za Narodnu skupštinu Republike Srbije, oni će biti ponovljeni u sredu, ja sam siguran da ćemo na tim izborima imati još bolji rezultat. Ali, pošto me Sara pazustio, moram da kažem... Da se vratimo na... Počeli smo da gradimo četiri vrtiće u Beogradu. Prijeski grad, Obrenovac,
Zemun i Bežanijska kosa. Koji su rokovi izgradnje? Svi će biti gotovi najkasnije do aprila sledećeg godina. Izgradit ćemo, počinjemo da gradimo još dva, blok 62, Miljakovac 3, izgradit ćemo 10 vrtića do sredine naredne godine. Znači, u Beogradu je pre 6 godina ili 4 godine, izvinjavam se, bilo 10.000 dece koji su čekali na mesto u vrtićima. Ove godine oko 2.000. Kada završimo ove vrtiće, mi više nećemo imati decu koja će biti na listi čekanja. Kupili smo 244 nova autobusa. Smanjili smo prosečnu starost autobusa u GSP-u sa 11 godina na 3,5 godine. To je nešto što je važno i to smo uspeli i počeli smo da gradimo vrtiće. Iako smo roditeljima morali da vratimo 3 milijarde dinara, na osnovu onoga što im je Dragan Đilas naplaćivao skuplje vrtiće, svakog meseca nam roditelji skinu 100 milijuna dinara s računa. Za tih 3 milijarde... I još koliko će to trajati? Ja mislim da je oslošno 500 milijuna da se vrati. Za tih 3,5 milijarde mogli smo da izgradimo, verujem li ne, 16 ili 17 vrtića. I ono što želim na kraju da kažem, osnovna razlika između nas i prethodne vlasti koju je vodio Dragan Đilas u Beogradu je što mi nabrajamo urađeno, a Đilas je brojao zarađeno. I to je osnovna razlika između nas i njega, jer mi, ja mogu ovde do sutra da vam nabrajam i 4 kluba za seniore, i nova prihvatilišta za decu Živka Davidovića, i centar za decu ometenu razvoju, dnevni boravak u Lazarevcu. Mogu da vam pričam, smo kupili 65 novih kamiona za čišćenje snega, da danas imamo 50 cisterni koje peru Beograd. I ta mekanizacija javnih komunalnih preduzeća je vrlo bitna Beograđanima. Poslali 7.000 novih kontejnera. Znači, do sutra mogu da vam pričam šta smo sve uradili, da se zatvara deponija Vinča, da radimo dva toplodalekovoda posle više decenije, Obrenovac, Beograd i Konjarnik Vinča. O tome mogu satima. Kažite kratko samo korona status Beograda, dakle sada sa u ovoj novoj fazi, sve se drži pod kontrolom, pretpostavljam. Kažu da je Beograd, Novi Pazar, pominju Kragujevac i još neke mesta kao žarište. Apel grada Beograda je svim građankama i građanima Beograda da poštuju epidemiološke mere. I zaista samo od nas zavisi da li će biti strožih mera ili neće, vidjeti se da je u ponedeljak već najavljena nova sednica. Jednostavno, iako je dozvoljeno, ako su neke mere ublažene, poštujemo epidemiološke mere. Držimo distancu, koristimo maske u zatvorenom prostoru. U prevoz više ne može bez maske. Pa ne može. Bilo bi normalno da nije mogu nikada. Ali suština je u tome da sami moramo sebe da disciplinujemo. I sada sprovođenje mera zavisi od nas samih. Hoćete skratiti rad kafića i restorana? To zavisi od odluke Republičkog štaba, odnosno od predloga epidemiologa. A mi sprovodimo tu odluku i ukoliko se takva odluka bude doneta, naravno ćemo je sprovesti. Ja se nadam da za tim neće imati potrebe, a neće imati potrebe ukoliko su gostitelji i ukoliko se oni koji dolaze u restorane i kafiće budu držali mera, u tom slučaju zaista za tim ne bi trebalo da bude potrebe. Činjenica je da je došlo leto, činjenica je da smo se malo svi opustili, to je tačno. Ali, s druge strane, kao što vidite, moramo da se držimo mera i moramo da naučimo da živimo s ovim virusom. To je više nego jasno. I to će trajati. Sve dok se ne nađe vakcina, dok se ne nađe način da se taj virus uzbije, morat ćemo da naučimo da živimo sa virusom. Ono što želim da vam kažem i što je važno, privreda više ne sme da stane, kao što ne može da stane u Nemačkoj, ni u Britaniji, ni u Americi, ne može da stane ni u Srbiji. Moramo da radimo, jer privreda nas održava u životu, od privrede se isplaćaju plate za ljude i zato moramo da naučimo da radimo i da živimo sa virusom i to je to. I da čuvamo naravno i sebi. I da nam ugostitelji i hotelijeri prežive. Dobro, da ćemo šta će tu biti sa turizmom i putovanjima. Donosi mi Irena poklon jednu masku. Ovo je maska, inače, koju pravi Narodni muzej. Samo periva je. Dajte da vidim samo kako to je. Hvala, samo periva. Inače, na maskama imaju motive slike iz Narodnog muzeja. To je inače Dimitrije Avramović, Studija drveta. Narodni muzej? Iz 1838. godine. Studija drveta 1838. Ja sam inače dobio na poklon samo tema Miroslavog Evanđelja, tako da zaista imate Narodni muzej prodaje divne maske i zaista su lepe. E pa da vam kažem, ovakve stvari pomažu da naučimo da živimo u skladu sa pravilima. Mi smo inače uveli... Da, kad je postala tetka, dobila je maske. Pa morat ću da vidim bebu, stavit ću masku. Mi smo inače uveli da svi koji grade u Beogradu moraju da imaju slike iz Narodnog muzeja na ovim zastorima, a tako da je to sad i prilika da imamo i na maskama i da iskoristimo situaciju da naučimo nešto našu. Hvala. Hvala vam puno.